Ranko, s kim igraš ti to? S kim igraš, s kojim timom? Sa Srbijom, jel? Sam pjevač u Boloničici, znaš? Poznaš ih? Ne stade mi Kako uvačih, brate? Srbija, Ranko protiv Engleske, Drago, 8-0. Osmo smerka! Ajde za slikanje jednom. Cuki, cuki. Bravo, Drago, ima bolji joystick. To je to. A nema ne zebe. Ovaj stvarno vadi dugmat znaš? A vidi ovo. Ranko gubi. Osmo smerka. Bede pičke ti. Da, ja.